Pa, najpre mi moramo da shvatimo da Bog je ljubav. Znači, Bog je nas stvorio iz ljubavi. Bog nije morao, nije imao potrebu sam za sebe i zbog sebe da stvori čoveka. Znači, iz ljubavi je stvorio Bog čoveka. I zato što je Božja ljubav za nas prosto nepojmljiva, kao što je sam Bog za nas nepojmljiv. Mi Boga ne možemo sebi ni u kojem smislu da predstavimo. Zato mi nalazimo neke reči za Boga. Da je svemoćan, da je sve prožimajući, da Bog sve prisutan. Ali mi suštinski ne možemo da uopšte razumemo šta to znači. I na kraju ne treba da se time bavimo, nego prosto da prihvatimo tu dimenziju, zato kažemo božansku dimenziju. I zato je važno da mi tome tako i pristupimo, tako da je to nešto što je van našeg pojmovnika. Zato, šta je... I zato Bog, iz tih razloga Bog nije Bog koji kažnjava. Bog želi da se mi spasimo. I zato On nama samo šalje na neki način, ako to uopšte možemo mi da razumemo šta to znači, nekakva upozorenja. Isto kao što otac svoje dete upozorava, možda ga nekad i klepne po guzi ili negde, ne zato što želi da ga kazni, nego prosto želi da mu ukaže da to nije dobro za njega što on radi. Ili kada su roditelji kazne, kad smo u pubertetu, pa nekim stvarima ne smeš ovo, ne smeš ono, sada neke zabrane. Pa ne zato što nas otac ili majka mrze, nego zato što ne žele da mi sebi nešto činimo što nije dobro za nas. I tako Bog nije Bog kazne. I kada se nešto nama loše desi, to nije zato što Bog je hteo da nam se nešto, nego zato što je to posledica našeg života i naših odluka. To moramo mi da budemo svesni toga. Sve što mi uradimo, nama se vraća. A ne zato što Bog želi da nas kazni. Ja često kažem, na primjer, kada mi trčimo niz stepenice i nismo pažljivi i padnemo niz stepenice, pa nije Bog nam stavio nogu da mi padnemo i da se mi ozledimo, nego mi smo neskoncentrisani, brzopleti, pa padnemo i onda prebijemo nogu. Znači, ne mogu ja da Boga krivim, da kažem, Bog je kriv što sam sada pao niz stepenice, Bog me kaznio, pa sam ja sada slobodan. Ne, ja sam bio nepažljiv i posljedica moga delovanja je to što se meni vrati. I tako je generalno u životu. Znači, Bog nije neko ko svakog vikenda naplaćuje neke račune nama, nego Bog na kraju krajeva nama pomaže samo kad se njemu obratimo, a principijalno se ne meša u naš život. Dao nam je slobodnu volju. Jer da nije tako, šta bi onda mi bili marionete? Bog je nama dao slobodnu volju i mi smo slobodni da odlučujemo, ali ta sloboda donosi i odgovornost. Kako kaže apostol Pavle, sve mi je dozvoljeno, a nije sve na korist. Znači, mi moramo da imamo tu svest šta znači biti slobodan u tome šta radimo, a ne kriviti Boga. Zato strah prema Bogu je, kako naš narod, nije strah u tom smislu da se ja plašim Boga, nego je to strahopoštovanje. Strahopoštovanje, kada je ta reč strah, dolazi do izražaja ta nepojmljiva dimenzija Boga, koju mi ne možemo da shvatimo. I iz te nepojmljive dimenzije dolazi do tog nekog, da kažem, straha. Ali ne straha u negativnom smislu da se mi plašimo Boga, nego da mi smo, da kažem, opčinjeni tom ogromnom dimenzijom što znači Bog. I iz toga mi imamo to strahopoštovanje prema Bogu. Prema nekoj dimenziji koja je nama nepojmljiva. Jer šta znači za naš čovjeka kada mi kažemo Bog, Sveta Trojica, nemaju ni početak ni kraj. Mi to možemo da realizujemo u tom smislu da kažemo jeste, nema početak i kraj, okej. Ali da li mi to možemo da realno da razumemo? Mi ne možemo to da razumemo. Mi ne možemo. Mi možemo samo to da prihvatimo kao realnost. I zato ne treba da previše razbijamo glavu o tome, jer to suštinski ne vodi ničemu.
Ne vodi ničemu zato što se mi gubimo onda u nekom filozofiranju, jer je ta dimenzija za nas nedokučiva. Nego treba da se bavimo onim konkretnim stvarima koje su na kraju krajeva i zapisane u Svetom pismu, gde nam je Hristos rekao konkretne stvari koje su vezane za tu dimenziju našeg ovozemaljskog života i pripreme za večni život. Cela ekipa Libe Ortodoks i ja lično radujemo se svima vama, našim budućim članovima, i nadamo se da ćemo vam uspeti da pomognemo u toj najvažnijoj stvari, da nađete ljubav svog života. Volite pravoslavno.